На Facebook странице Маске за ключеве и Instagram профилу можете наручити силиконске маскице за ваш ключ автомобила. Štiti ključ od udaraca i ostalih ogrebotina i veoma su prijatni u ruci. Sada evo, ne treba ništa da pričam, sve vidite. Malo smo nabili ladu u šanac, a izvlačimo je sa fiću oko. Ajde, kao ludo, sad ćemo da vidimo. Sad ćemo da vidimo. Pokaži koliko si lud ljudima, ajde! Ovo je lud, bre! Sada ti kažem, aj opasan, to je freli vozač. Ej, jebo si mu majku! Ljudi, zaglavili smo ladu, sad ćemo da je vučemo sa fiću, šta mislite vi? Da li si može Fića da puče ladu? Sad, ajde!
to. Jebo sam vas slušao. Jadna moja livada, pule. Ljudi, nismo mogli da izvučemo Sofiću. Pokazao sam im kako se vozi. Evo, Aca Marjanović nam je pokazao kako se vozi Lada Niva. Direkt u Šanac. Kao što sam rekao, Fiće nije mogao da izvuče Ladu, sad su otišli po traktor. Ali imam još jednu nesreću. Jebi ga. To je gas, otpao nam i gas. Aca malo jače stisnuo i isto je da se puklo. Automatik dve ove ima. Ovo je automatik Lada. To je automatik Lada, ako niste znali. Eto, vidiš, nema papučicu. Evo je, to je višak. Evo ga, Drakče, luduje sa traktorom. Krećemo, ludnice, ajde, mile! Miško, imam nešto za tebe! Pogledaj! Ale! Pa šta će radimo? Dajemo ručni gas sad! Idemo bre! Pogledaj, dace! Gas! Gas! Prijatelju! Meni u traktor! Višak delovi! To je višak! Ej, mora ručno dajem ga sad gas! Kako ide traktor, a? Ej, ljudi, od sad snimamo da se klipuju sa traktoru po sneg, znate šta je? Yep!
Ljudi, već i to zakasujemo, već i to vučemo ovo. I već i to se gledamo i već i to vučemo nešto. Popravku. Kako ide bez gac? A? Miško je genije za vožnju. To bi bilo to. Ovim završavamo i današnji klip. Bilo mi je drago što ste uživali sa nama. Tako da, ćao!